Osmaci se spremaju za završni ispit, srednjoškolci za fakultet, ali posebnu pažnju ovih dana uzimaju oni najmlađi, budući školarci. Doduše, njihov prijemni malo je drugačiji. Oni pesmom i igrom pokazuju šta su to prethodnih godina naučili i žele dobrodošlicu svojim budućim školskim danima. Svoj završni ispit juče su imali mališani Požeške predškolske ustanove iz objekta Leptirić. Završna priredba predstavlja krunu višegodišnjeg rada, zbog čega su deca sa svojim vaspitačicama posebno uživala spremajući se da budu najbolji. Emocije pomešane i sreća i tuga. Sreća što su porasli da idu u školu, tuga zato što nas napuštaju, ali dolaze neki novi klinci, tako da je sreća preovlađuje, a emocije burne, kao i uvek. Da, spremile smo ih u potpunosti za ono što ih čeka. Želimo im sreću, uspeh u daljem životu i radu. Bićemo uvek tu za njih kad im bude potrebno. Oni nas često posećuju, bar te prve godine dođu, vide nas. Ostajemo s njima na neki način, pratit ćemo ih dok ne porastu. Podjednako emotivno kako za vaspitače i predškolce bilo i za roditelje koji su ponosni sa suzama u očima i knedlom u grlu posmatrali svoju decu kako bezbrižno prelaze u svet odraslih, u isto vreme zahvalni vaspitačima što su pomogli da im taj put protekne što lepše. Generacija roditelja, ova iz prethodne, zaista divna, nikada nismo imali probleme, uživali smo s njima, divno smo sarađivali. I nadam se da će nam i sljedeća generacija biti takva, i roditelja, a i dece. Mališani su dali odgovor na pitanje šta se zbiva kada vrtić omali, kada klinci iz jaslica počnu da te zovu čiča. Da, tada je vreme da se knjige pakuju i za školu sprema. Umjesto sobe i igračaka od septembra će deliti učionicu i klupe. Knjige i školsko zvono opominjaće ih na početak časa, ali dani provedeni u vrtiću ostaće u najlepšem sećanju. A njihovi mlađi drugari i vaspitačice radovaće se njihovim uspesima i ocenama. Vrtić nam je kuća druga, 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 druga. Ovdje svako svako voli, lepo je u maloj školi. Ovdje svako svako voli, lepo je u maloj školi. Uživajte, smejte se i budite veseli kao i uvek. Volimo vas puno i uvek ćemo misliti na vas. Mnoštvo uspomena, prva prijateljstva, iskrene emocije, prve naučene pesmice i igrice sada ostaju iza ovih mališana. Sledi uživanje u raspustu, a onda novi izazovi, dani učenja i druženja u školi.